počeli smo negde septembra objavljivanjem obaveštenja da kreće participativno budžetiranje, glasanje za predloge projekata, tako da su građani u periodu od 2.9. do 13.9. imali priliku da putem maila ili u uslužnom centru kroz anketni listić dostave sve svoje predloge. A ove godine novina ta bila što smo animirali i predsednike mesnih zajednica, sa njima održali sastanak jedan na kojem smo im objasnili kakav je to značaj i koja je njihova uloga u tome da uključe što veći broj građana u mesnim zajednicama, odnosno meštane u seoskim mesnim zajednicama. Tako da je svih 65 predsednika mesnih zajednica upoznato sa tim, svi su dobili plakate koji su istakli na vidna mesta u selima, po mesnim zajednicama i znači u ovom periodu smo dobili predloge građana. Ukupno je pristiglo 58 predloga projekata, od toga 30 se odnosilo na gradske mesne zajednice, a 28 na seoske mesne zajednice. Predlozi su kvalitetniji u odnosu na prethodnu godinu, jer smo i mi kroz obaveštenje i ovako kroz javnost dali malo uputstvo da projekti moraju naravno da ispune neke uslove da bi ih mi uopšte razmatrali kao potpune, znači nije dovoljno da se napiše eto želimo to, ovo, moramo malo da razmišljamo o tome koliko je to izvodljivo, svrsishodno, realno, koliko je doprinosi široj društvenoj zajednici u okolini. Tako da uglavnom su fizička lica građani dostavljali predloge, ali imali smo neki predlog i udruženja ponekog i predsednika stambenih zajednica. Sve ove predloge je komisija razmatrala. Uglavnom su imali vrednost, naznačenu finansijsku vrednost projekta. Mnogi od njih su ostavili svoje lične kontakt podatke da ih znači kontaktiramo ukoliko nešto nije jasno, a neki predlozi i ti su i najbolje da kažem ocenjeni su imali i neki predmer i predračun koliko će šta koštati i na šta se odnosi. Nakon razmatranja svih ovih pristiglih predloga, mi smo odlučili da 5 predloga uđu na glasanje na anketnom listiću. Odštampali smo anketne listiće i u periodu od 9.10. do 23.10. se glasalo za jedan od 5 predloženih predloga i opet putem maila. Naglašavam da je apsolutno bilo objektivno glasanje, zato što je zahtevalo, online anketa je zahtevala Gmail adresu, tako da se moglo glasati samo sa jedne Gmail adrese. I bilo je znači ubacivanje opet u kutiju u uslužnom centru. Nakon ovog isteka perioda za glasanje, mi smo analizirali rezultate pristiglog glasanja i ukupno smo ustanovili da je glasalo 2645 građana. Naravno, ovaj broj, čak 2062, je veći kroz online anketu, a 583 glasa stiglo je direktno putem anketnog listića. Na osnovu ovih glasova, predlog koji je odneo najveći broj glasova jeste asfaltiranje postojećeg igrališta u selu Staničenje sa 1121 glasom, a na drugom mestu je bilo uređenje centra sela u Poljskoj Ražani, postavljanje sprava za vežbanje sa 972 glasa. Doneli smo odluku, komisija je donela odluku da oba predloga uđu u realizaciju za narednu godinu, znači u budžet za 2025. i s obzirom na njihovu finansijsku vrednost, projekciju, odvojili smo i više sredstava za narednu godinu odnosno na ovu. Do sada je to bilo, dugo je bio 1 milion dinara iznos za participativno, zadnje dve godine 1,5 milion, a od naredne godine evo 2,5 miliona, što svakako nije malo jer to su manji neki projekti, govorimo o manjim projektima manje vrednosti, a svakako neki vredniji projekti, kapitalni projekti mogu se predlagati kroz javnu raspravu u budžetu koja nam tek sleti. Tako da smo mi jako zadovoljni ovakvim odazivom, radili smo, znači, kažem, obe strane su radile na tome da dođemo do ovakvih rezultata i ovom prilikom ispred grada Pirota se zahvaljujem svim građanima, poreskim obveznicima na velikom odazivu i učešću u ovom postupku gde sami građani, znači, odlučuju o tome šta će se raditi naredne godine.